ove godine iz Srbije je deo globalne McDonald'sove aplikacije uz pomoć koje i korisnici u našoj zemlji mogu da koriste brojne pogodnosti, a najatraktivniji su trenutno kuponi za svakodnevne popuste. Globalna McDonald's aplikacija je lansirana 2018. u maju mesecu, a od kraja januara, zapravo 29. januara, je ona dostupna i kod nas u Srbiji. Informacije koje se mogu naći na samoj aplikaciji su kompletno naša ponuda, svi novi proizvodi, informacije o novim proizvodima, nutritivne vrednosti, alergeni, može se poručiti dostava hrane preko aplikacije, može se konkurisati za posao kod nas, a najveća pogodnost aplikacije su konstantno dostupni kuponi našim gostima. Naime, postoji sekcija kupona gde u toku cele godine mi našim gostima dajemo neke pogodnosti kroz samu aplikaciju. Ono što bih izdvojila takođe kao jedno od velikih prednosti je što je aplikacija globalna, tako da ukoliko putujete negde, samo promenite u samoj aplikaciji državu u kojoj se nalazite i jezik i dobijate automatski sve pogodnosti koje su važeće na lokalnom tržištu na kom se nalazite. Aplikacija može da se instalira na App Store-u ili Play Store-u. Da bi se koristile sve pogodnosti aplikacije, potrebno je i da se registrujete. Registracija je vrlo jednostavna. Uputstva za skidanje aplikacije i registraciju možete pronaći na našoj web strani. Takođe možete pronaći u bilo kom našem restoranu. Činjenica da su naši potrošači mahom u starosnoj kategoriji od 18 do 24, 30 godina je činjenica da mi zapravo sluškujemo njihove potrebe, pratimo trendove i to je jedan od osnovnih razloga što je McDonald's na globalnom nivou pokrenuo aplikaciju.